Da. E sad, pošto je to tema, kada pominjemo cirkularnu ekonomiju, tema o kojoj po mom mišljenju, sad vi ćete me ispraviti, se ne govori dovoljno u Srbiji, a nažalost ona je veoma važna i u poglavlju 27, ako se ne varam, i što može da se desi, kako je pre negde, ja mislim da je to i Tanja Miščević ili neko od tih zvaničnika koji rade na pridruživanju Evropskoj uniji rekao, da je to vrlo važno poglavlje na koje Evropska unija veoma, veoma stavlja akcenat. Da li nam se može desiti da, evo, mi pričamo o poglavljima 32, 35, naravno koja su veoma važna, 23, 24, da li nam se može desiti da sva ta poglavlja uredimo i odgovorimo na njih i onda da dođemo i da nam upravo prepreka bude ovo poglavlje koje se tiče ekologije i cijelog tog domena zaštite životne sredine? Naravno da se to ne može desiti, niti će se to desiti. Naprosto i Evropa zna kako je stanje kod nas i šta mi možemo da uradimo i u kom vremenskim rokovima, odnosno intervalima. I mi upravo u saradnji sa partnerima iz Evropske unije realizujemo niz projekata kojima želimo da uspostavimo mehanizme i modele za dobro upravljanje i otpadom i otpadnim vodama, ali i za rešavanje drugih pitanja koji se tiču životne sredine. I jedan od tih projekata je upravo ovaj projekat. Mi ćemo ovim projektima ponuditi više modela za pružanje komunalnih usluga u segmentu otpadnih voda i otpadnih voda i upravljanja otpadom i na taj način kroz ove projekte želimo pre svega da potpomognemo velike investicije u ovom sektoru. Inače, mi smo pripremili zakone, očekujem da će zakoni vrlo brzo u ovom segmentu, važni zakoni, biti u skupštinskoj proceduri i prosto očekujem pozitivnu ocenu od strane Evropske komisije i očekujem da ne da bude zadnje ovo poglavlje otvoreno, nego da bude među jedno od prvih otvorenih poglavlja, posle naravno ovih poglavlja koje ste vi naveli. Koji je prvi izazov na koji treba da odgovorimo što se tiče ovoga? Što se tiče životne sredine? Prvi izazov jeste uspostavljanje zelenog fonda. Mi smo ga predvideli novim zakonima. Novi zakoni su dobili pozitivnu ocenu od strane Evropske komisije. To je ono što je jako važno i pohvalno za sektor životne sredine i za naše ministarstvo. Zakoni će biti sledeće nedelje na vladi i očekujem da ćemo stići da ih i razmatra Skupština i da budu usvojeni do kraja februara. Dobro, kako smo se do sada bavili, je li to zadovoljavajuća slika, šta ćemo poboljšati? U proteklih godinu, dve, mi smo se bavili nizom problema kada se radi o životnoj sredini. Želela bih samo da istaknem neke od tih problema koje smo rešili. To je uklanjanje istorijskog otpada. Prošle godine smo na desetak lokacija, među kojima i prva Iska Barić, uklonili istorijski otpad. Ove godine ćemo nastaviti ovaj proces i moram da kažem da je ova vlada, uprkos ograničenim sredstvima, uspela da obezbedi ta sredstva koja su jako važna za životnu sredinu, ali su važna i za potencijalne investicije u onom delu koji se odnosi na industriju koju smo mi, jel tako, ne želeći to, ali smo ga ipak nasledili. A jel imate podatak koliko će se dobiti radnih mesta upravo kada se krene u toj pravoj meri u kojoj vi govorite i kakvi su planovi kada se odgovori na cirkularnu ekonomiju? Pa mi ćemo upravo kroz ovaj projekat pokazati šta znači kada se opštine udruže, šta znači kada se uspostavi među njima efikasna saradnja i kada se formira jedan model, odnosno jedan način pružanja usluga, koliko će to značiti za sve te opštine u smislu radnih mesta. Rano je sada govoriti, naravno zavisi i od broja opština koje će biti udružene i od onog projekta koji će se implementirati u praksi. Ali sasvim sigurno, ako se imaju iskustva zemalja iz okruženja, razvijenih zemalja, to su značajna radna mesta i novi oblici, odnosno novi sektori privrednog poslovanja. Znate šta, sve to sad izgleda sjajno i tako i kad vi ispričate, samo da li je tako i u praksi? Da će biti tako i u praksi? Verujem da će biti. Pre svega i građani, pored onoga što smo mi uradili, građani su postali daleko, daleko svesni i važnosti očuvanja životne sredine. To sam prvo htio da se podigla ta svest. Tako je, jeste. I naši veliki promoteri su upravo deca koja kroz razne projekte koje mi finansiramo pokušavaju da ukažu i nama starijima kako je
to kako se treba odnositi odgovorno prema životnoj sredini, kako treba štititi i braniti ono što nam je priroda dala, a što treba njima i naravno budućim generacijama da ostavimo. Jel imamo neki dobar primer negde u regionu ili negde te prakse kako je ona ostvarena, na koju možemo, eto, ako ništa bar da... Da, imamo dobar primer. Mi smo bili u prilici da se u te dobre primere i uverimo. Pre svega bih tu istakla Austriju. Vi znate da Austrija po mnogim prirodnim karakteristikama poseća na Srbiju, mislim na veličinu teritorije, na poljoprivredu i tako dalje. Kod njih u krajnjoj liniji isto ministarstvo kao i u Srbiji, ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. I tamo smo od njih naučili kako se uspostavljaju te radionice, pa se od malih koraka, odnosno od rane faze života deca uče i da čuvaju životnu sredinu, da se odgovorno odnose prema svom okruženju. I oni su nam rekli da je izuzetno važno da ta edukacija bude kontinuirana i da u toj edukaciji budu uključeni svi segmenti našeg društva. Naravno, mi kao ministarstvo ne možemo sve sami da pokrijemo, ali zaista ima jako puno nevladinih organizacija, udruženja građana koji nam u tom delu pomažu. A tu važnu ulogu igraju mediji koji također trebaju da utiču na podizanje svesti. Evo, mi smo upravo sa to radili. Naravno, ja vam se za to zahvaljujem i ja se izvinjam što sam zaboravila zato da pomenem medije, ali su oni prosto i podrazumevaju bez medija. Sve ovo što mi radimo, naravno, ne bi bilo vidljivo i ne bi bilo dostupno našim građanima. Hvala što ste bili naša gošća ovog jutra. Hvala i vama. Hvala.